Ja sam obećala našim gledalacima da ćemo posjetiti naravno i vaše domaćinstvo i vidjeti kako to izgleda od njive do Trpezlje. Dobar dan, moje poštovanje. Gdje se trenutno nalazimo i na koliko hektara se prostire vaša proizvodnja? Nalazimo se u Velikoj Krsni, to je nadomak Mladenovca, teritorija opštine Beograd. Imamo, da kažem, proizvodnju konkretno kruške na nekih 13 hektara. Imamo 2 hektara kajsije, 60 ari jabuke, imamo vinograda, grožđa, malo nešto i trešnje, imamo višnje, ove debutirane, to su sve manji zasadi, da kažem, za ovu našu sadašnju situaciju da smo krenuli. Od prošle godine smo uzeli tezgu na Beogradu, što je eto bila ideja moje supruge. Ja da kažem, i jesam i nisam bio zbog obaveza da li ću da stignem ili neću, međutim pokazalo se kao mnogo dobra stvar. Zbog čega? Zbog čega je to dobra stvar? Pokazalo se to što imamo neku sigurnost sad. Vidjeli smo recimo da ne moramo, kad dajemo na veliko to voće, to bude cena i duplo manja. A troškovi proizvodnje su iz godine u godinu sve skuplji. Da li se vama isplati, pošto vidimo pravi proizvođači, pretpostavljam da ne mogu da prodaju tu jabuku 3 kg za 100 dinara, imaju neke akcije. Koliko vam se najviše isplati, tačnije koja je cena najniža koja može da vam se isplati za jabuku? Pa konkretno za jabuku je neka eto najniža cena, da kažem, 50-60 dinara, zato što sama je ta proizvodnja košta i zavisi od godine, od 30 do 40 centi košta proizvodnja po kilogramu. Može to da bude nekad i manje, sve zavisi od godine, kako je recimo, koliko košta đubrivo, koliko je, međutim, iz godine u godinu uskupljena je ta radna snaga, sve to povlači troškove proizvodnje. I onda smo se borili kako smo se borili, znate već. I kako je prošle godine, spomenuo sam malo pre, supruga odlučila, ja opet kažem nisam bio za to, rekao kako ćemo mi to da stignemo, mnogo obaveza. Međutim, to je hvala Bogu krenulo kako treba. Beograđani su to prepoznali, to mogu da kažem, i veoma sam i prijatno iznenađen samom ljubaznošću tih ljudi, zato što, eto, supruga, ja ne prodajem iz njene priče, pričamo kako ide, šta, kako. Da li joj se sviđa na gradskim pijacama i šta je to što gradske pijace izdvaja od sve ostale prodaje? Pa izdvaja, od marketa, od... Pa izdvaja, da kažem, ta sloboda govora, sloboda kretanja, komunikacije, znate, sve to drugačije. Bukvalno vi komunicirate sa mušterijama i nekako im prenesete pozitivnom pričom i realnom slikom da ste vi proizvođali, da ste to proizveli, da je to, to je u stvari to što oni žele da nose kod svoje, recimo, porodice, kod svojih očeva, kod svoje dece, kod svojih starijih ili nekoga, da, znači, pokonu kaže, evo, kupili smo, da nas preporuče da to bude sve bolje i bolje. Da li je to ono što ste zapravo i želeli? Dakle, da ti proizvodi koje konzumiraju vaša deca, imate četvoro dece, da mogu da konzumiraju bez razmišljanja i deca u Beogradu? To nam je bio cilj. Čovjek u životu sve što radi mora da pođe prvo od sebe. Znači, ono što ne voli sebi, niti svojoj porodici, znači nije lepo da želi ni da pomisli nekome drugom. Šta znači? Znači, ako moja deca vole da pojedu lepo, da im bude to ukusno, da bude zdravo, zašto bi ja radio drugačije da to, eto, recimo, beogradska deca, naša deca iz Šumadije, nebitno, iz svih krajeva, da kažem, Srbije, isto to probaju i da budu bukvalno zaštićeni. Jednostavno, ja kažem uvijek, i kad prodajem to voće na veliko, bilo kojem kupcu, znači, hvala Bogu, malo pre sam spomenuo da imam četvoro, otac sam četvoro dece, što mi je drago, znači, moje dete može u voćnjak da dođe, da bilo koji plod uzbere i da ga pojede na licu mesta. To nam je drago, zato što mnogo se priča u svijetu, a i kod nas o jabuci, konkretno o toj voćarskoj kulturi, koliko je prskana, tačnije koliko se tretira. Koliko zapravo vi tretirate jabuku? Pa jabuku tretiramo što manje, eto, iskreno. Znači, bukvalno duplo nego što stručnjaci preporučuju iz razloga. Ali mora tako. Prosto. Pa mora, ali mora da kažem da se ispoštuju te neke mere, ali zato što mi jabuku, eto, konkretno nemamo puno. Mi smo veliki proizvođači kruške. I onda tu krušku isto, kruška je zahtevna kao voćna vrsta, to proizvođači svi znaju. I tu gledamo da ispoštujemo te karence, radimo, da kažem, sad smo počeli sa nekim prirodnim preparatima, polako će da se edukujemo da to bude kroz neki niz period i organska hrana. To nam je cilj, ne možemo još uvijek, da kažem, to da bude 100%, ali je delimično, ne delimično, 100% je zdravija nego bilo koja, da kažem, uvozna ili bilo šta. Eto, to stojim iza toga i bilo ko od mojih kupaca, tamo naših kupaca, izvinjavam se, može da... i da ima pravo da posume, znači da odnese na analizu na bilo šta, stojim iza toga, ne postoje nedozvoljena sredstva niti bilo šta, eto, to je to.
E sad, kad smo već kod kruške, tu imate najveći zasad. Koje sorte su u pitanju? Pa sorte su, imamo i letnjih i zimskih sorti. Letnjih ne toliko puno. A što znači letnja? Kada letnja kreće sa berbom, a kada zimska? Pa slušajte, evo sad konkretno, ona kreće, da kažem, krajem jula, početkom avgusta. Odnosno bi trebalo početkom jula ove godine, kasnije nekih 20-ak dana godina zbog mraževa, hladnog vremena. To su te neke, da kažem, prve letnje sorte, Turadont, Carmen. Njih nemamo, da kažem, puno. E, posle imamo, najviše nam je zastupljena Vilijamovka, što je jako, jako tražena i za konzum i za preradu. I, znači, to je jednostavno broj jedan kruška. I imamo Abate Fetel, je isto savršena kruška, verujte mi, znači, bukvalno ne znam koju ću da dam prednost više. Takođe imamo isto staru sortu kruške Boskova bočica, koja je isto jako prelepa. Da li je to autohtono seme ili? Pa ima nešto što je autonomno, nešto je, da kažem, stara francuska sorta, nešto, ima raznih, uglavnom su to, da kažem, ne postoji tu mnogo variranja oko tih sorti, kao što je recimo breskva, nektarina i jabuka da se meša, ipak je kruška, kruška. Znate, malo je to glupo što ću da kažem, krušku ne može da proizvede svako. Znači, to mora veliko odricanje, velika pažnja, velika kontrola. Znači, u prevodu mora da budeš prisutan tu i nema ono, ej, sutra ću preko sutra. Znači, mora da budeš aktivan tog dana da se uradi i, ko što kaže, i da omrkneš i da poraniš. Eto, to je to. Ali niste spomenuli, ja bih spomenula, i s obzirom da smo videli vaše domaćinstvo i kako sve izgleda, da je potrebno i dosta ljubavi. Na prvom mestu ljubavi i sloga. Na prvom mestu ljubav i sloga. Ja, eto, da se pohvalim slobodno, mi imamo skladan život, jedan porodični život, što je, da kažem, temelj i ključ našeg uspeha. Verujte mi, znači, mi se slažemo, mi se dogovaramo šta, kako, sutra rasporedimo se, i to je nešto što nas održava, i u najvećem slučaju to je, da kažem, to što smo svi, hvala Bogu, eto, i supruga koja mi je došla iz dobre porodice, vaspitane porodice, znači da smo se sklopili da to mora da bude, ne da živimo u laži, da živimo u stvarnosti. Kada su očekivanja za ovu godinu i kako izgledaju očekivanja za ovu godinu? U zasadu smo kruške. Šta je to što sada vidimo trenutno? Vidimo jedan dobar plod, ali je dosta otišlo ploda. Jeste, dosta je otišlo ploda. Nažalost, imali smo mraz i, kažem, hladno vreme, ali opet, hvala Bogu, ja sam uvijek zadovoljan, moram da vam kažem, zato što, eto, to je sve što je ostalo od onog lošeg vremena, to je sve poklon i dar od Boga, eto, iskreno jeste kažem. Dar od Boga, evo vidimo jeste, ovde, da, šta da. Sve vidimo ovde? Eto, tu vidimo plod Vilijamovke, kruške, recimo tu je imalo mnogo više plodova nego su otpali, evo vidite ovde već imamo više komada, imamo plodove recimo koji sigurno ostaju, ovi će otpasti, to se redi, svaka, odnosno, jabuka ima majsko i junsko ređenje, a kruška ima samo ovo majsko. Znači, već se tu vidi koji će plodovi ostati, vidite kako je to lepo. Ovi krupni, lepi. Jeste, da, ovi će već otpasti. Zbog čega? Taj plod neće moći da dostigne i težinu? Ne, jednostavno, to je stvar majke prirode. Aha. Verujte mi, znači, ipak to sama biljka predoseti, nije se dobro oplodilo, nije, znate, mi smo dali sve od sebe, ali opet, kao što sam malo pre spomenuo, ovo je sve, svaki ovaj plod je poklon kako je vreme bilo. 2,5 nedelje cveta, što se nikad nije desilo. Hladno vreme, nije imao pčela, nije imalo šta da oplodi voćku. Pa smo, eto, da kažem, mi uz malo aminokiseline, uz prirodne bakterije smo prskali i kad smo uspeli da sačuvamo to. Ja moram da se zahvalim što ste nas ugostili, ali i da kažem da se trud, rad i marljivost uvek isplati, i da pozovem sve gledaoce da posete beogradske pijace. Na kojim tezgama i na kojim pijacama imate tezga? Imamo na Banovom brdu tezga broj 109 i na bloku 44 Novi Beograd tezga broj 7. Tamo smo petak, subota, nedelja, utorak. Ne možemo da budemo svakog dana, ali, da kažem, vikend smo obavezno tu, Bogu hvala.
I eto, dođite da probate nešto što je zaista onako realno i što se vidi sa eto priloženog. E pa, naši dragi gledalci sada vide vas, ali pretpostavljam na beogradskim pijacama prodaje neko drugi. Jeste, tamo su mi, na Banovom brdu mi je majka, a na bloku 44 mi je supruga. Poruka emisije takođe da sačuvamo našu životnu sredinu i našu okolinu nošenjem cegera, vidimo ovde sve jeste. Čisto, blistavo čisto. Jeste, poruka je kupujte zdravo. I provereno. I kupujmo domaće. I domaće, tako je. Kako vi pomažete vašim roditeljima u proizvodnji? Jako je teška proizvodnja, ali evo da krenemo od tebe. Jako si mali, a opet sve znaš. Pa, kako se zove, ja ponekad sa mojom sestrom i mlađim bratom dolazimo onako bez veze, malo beremo, trčimo po njivi tu. Šta najviše voliš? Znamo da imate kajsiju, imate jabuku i krušku. Šta najviše voliš od tog voća? Najviše volim krušku, zato što mi je sočno i kad je jedem, ja se bukvalno... Preporodi se. Da. A koja boja je ta kruška? Kruška je žute, a zelene je malčice kiselkasta, ali žuta je odlična. Odlična žuta. E sad, kada pomažeš i kada bereš, kada dođe taj plod za branje, da li tada uzmeš odmah krušku, ne opereš je, ništa ne radiš, nego odmah pojedeš? Ne mogu da čekam, odmah bi da je pojedem. Ne mogu, toliko slatko. Da, čekao sam godinu dana bez kruški, sad moram da jedem. Ali imaš u hladnjači nekad, uzmeš, ali nije to to. Imamo, ali mama kad ode na pijac i skoro pa sve proda, pa ostale su samo, mislim, malo jabuka. Jesi ponosa na mamu kad ode u Beograd na pijacu i sve proda? Da. Da li si ti nekad bio na beogradskim pijacama? Bio sam samo kod mame kad smo imali samo jednu tezgu tamo na Banovom brdu. Da. E sad, ja sam čula da tvoja mama pravi lepe kolače. Da, odlične kolače, salčiće i... Vanilice? Vanilice, da. E, pretpostavljam da sestra pomaže za salčiće i vanilice. Da. Da. E, da li je teško? Ne. Ne, a da se stavlja u salčiće i vanilice neki džem ili idu onako prazne? Džem. U salčiće džem i u vanilice isto malo. A koje boje džem? Od kog voća? Od kajsije, pretpostavljam? Najčešće. Kajsije mi stavljamo i volim kad mi baka sa peče džem, kad taman ono bude gotov, ja vrući jedem. Da li i to imamo na beogradskim pijacama? Pa, pre su prodavali džem dok nije sve rasprodat. Prodavali su i kako se zove... I kolače i voće, joj. Za kraj moram da vam se zahvalim što ste nas ugostili u vašem domaćinstvu. Naravno, posjetit ćemo i vaše tezge na beogradskim pijacama i hajde da uživamo u ovom divnom pogledu. Da, nema na čemu. Dobar dan, poštovani gledalci, i dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. I to u studiju. Uvek su svi navikli da obilazimo gradske pijace, sada smo došli u studio da iskoristimo sve te divne proizvode. Milijana, dobar dan. Koliko je to značajno da pokažemo gledalcima na koji način koristimo proizvode, ali i upravo da kupujemo, tačnije da uvek kad odemo na pijacu napunimo Ceger? Sigurno je jako važno. Mislim da inspirišemo naše gledalce. Često... U stvari, znam po moje mami, svaki dan obavezno imam pitanje šta ćemo danas kuvati. Kada imate veliku porodicu, kada imate decu, kada su na okupu, na svu sreću, onda većina žena ima taj problem šta ćemo danas kuvati. E, pa mislim da u ovom slučaju mi pomažemo tim ljudima koji u tom trenutku nemaju ideju šta da spreme. Damo možda ideju, pa makar neku namirnicu. Možda neko danas nema prilog za ručak, pa može video je spanać kod nas na emisiji. Možda će napriti neki pire od spanaća, zašto ne? Tako da sigurna sam da damo ideju da koriste određene namirnice u ishrani. Milijana, ja uvek savjetujem, i to vrlo dobro znaju svi naši gledaoci, da oni sačekaju u 8:30 da upale emisiju Ceger, pogledaju emisiju, a onda da odu na gradske pijace, jer onda u emisiji taman vide šta sve ima od aktuelnosti i naravno ponude i akcije.
Tako je. Ja dobijam često tako inspiraciju. Upalim Agro TV, emisiju Cijeger što smo snimali. Pogledam gdje si ti bila, na koje pijaci je, što kažeš, koja je akcija, na kojim pijacama su došli neki novi prolećni proizvodi. I onda svakako dobijem ideju šta ću kuvati. Danas spremamo nešto posebno, nevjerovatno. Ima dosta namirnica, ali sve su to sezonske namirnice i jeftine. Jeste, danas je jedna sezonska salata. Spanać, rekla si, 150 dinara kilogram. 150 dinara kilogram. Kad dođete malo kasnije, onda on ispusti i na 100. Jeste, zato što spanać je zeleno lisnato povrće, jako lako uvene, pogotovo kada su ovi sunčani periodi u toku dana. Na gradskim pijacama imaju one pokrivenim onim pijacama, dosta se ošteti to zeleno lisnato, pa zbog toga moraju da spuste, nažalost, cenu. Nažalost, i to sam htjela baš da kažem, nemojte čekati da oni spuste cenu na 100 dinara, zato što je upravo gradska pijaca jedina ta koja nam omogućava da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze stigne za manje od 24 sata, tako da iskoristite taj, mogu slobodno da kažem, sada u 21. veku luksus. Tako je. Kad kažemo kilogram nešto, 150 dinara, to možda malo zvuči mnogo, ali ogromna je količina spanaća za habast je, što se kilogramu kaže. Habast je, tako. Tako je, upravo si. Jedna jetrina namirnica važna u proleće, zato što je važno da očistimo tu jetru od zime. Stalno pričamo o tome, ali je stvarno važno to veoma. Koristimo šargarepu, još jedan dobar antioksidans, još jedan dobar čistač naših creva. Mi smo izrendali. Također koristimo mladi luk, zato što je važno da unesemo i neke ljutkaste ukuse. Mladi luk je sada trenutno aktualan, on ne traje dugo, on je baš nakon jedan prolećni proizvod. Jako ga redko ima, čak i po hipermarketima da ga nađemo u nekom drugom periodu godine. Tako da iskoristite mladi luk dok ga ima. On je idealan čak i za djecu koja su već počela da jedu sve, da uvedu lagano u svoju ishranu kao jednu ljutkastu namirnicu. A ne previše ljutu. Tako, imamo suvo grožđe, pa nije previše ljuta, ali morate da pazite, dosta hoće i pritisak da padne od njega. Jeste, ali naravno nećete pojesti neku ogromnu količinu. Ovako u ovoj salatici jedan struk mladog luka mislim da je sasvim ok. Dodali smo suvo grožđe kako bismo dodatno pojačali nutritivno svojstvo ove salate i ovu salatu ubacili recimo u jednu užinu. Znači, ne kao dodatak nekom obroku, nego kao užinu, ali ukoliko iz ove salate izbacite samo suvo grožđe, odnosno izbacite taj neki prosti ugljeni hidrat, onda ova salata može da bude čak i dodatak određenom jelu uz bilo koji obrok glavni. Znači, da li uz oručak, da li uz ručak ili uz večeru. Midijana, ti si ovdje stavila i limun. Pretpostavljam da si stavila limun u zamenu za sirće. Pa u suštini, ne bih ja to rekla zamena. Cirće je zamena za limunov sok. Da, po meni je to nekako pravilnije reći. Zato što je limun poželjen u salati, ali sirće pak nije. Zato što povećava aciditet u našem organizmu, samim tim usporava metabolizam i samim tim naš organizam neće funkcionisati kako treba. Kada ubacimo limun, našem organizmu ćemo pomoći da se što pre vratimo u balans, odnosno u normalnu pH vrednost. Dodali smo također semenke suncokreta. Znamo da je to normalan i pravi način da se koristi semenke u ishrani, da unesemo dovoljno oligomasnih kiselina koje su inače naš organizam ne može sam da ih stvori, nego ih moramo hranom uneti, pogotovo u našim krajevima gdje nema dovoljno ribe u ishrani, nažalost, ali ovo semenčice i orašasti plodovi dodatno mogu da nam povećaju. Imaju oligo 3 masne kiseline i one nam dosta pomažu. Čak i ljudi koji su vegani, koji ne jedu ribu, ne konzumiraju ribu, oni mnogo više koriste orašaste plodove. Milijana, mislim da ovo lepo izgleda. Fantastično izgleda. Imamo šargarepicu, imamo spanać, imamo mladi luk, imamo limunov sok. Zaista jedna egzotika, ja mislim. A opet naše domaće i sezonski. Imamo svega pomalo, što se kaže. Nadam se da ste uživali i uz ovaj recept. Evo divne ideje za današnji ručak, tačnije za današnju užinu, jel tako? Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili obrok. Do tada ostanite uz program Agrotelevizije. Prijetno! Prijetno!